Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je emisija Biseri, ja sam Vanja Bulić. Kad gledate nekog na televiziji, ovo sad gledate mene, razmišljate da li je sve istina ono što mi vidimo na televiziji, ono što on govori u novinama. Dakle, o javnim ličnostima nešto znate, nešto ne znate. Oni nekad svesno skrivaju jedan deo svog života. Zašto skrivaju? Pa zato da ne biste možda pokvarili sliku koju su oni stvorili o sebi. Mog večerašnjeg gosta sam jedno 7-8 godina ubeđivao da dođe kod mene u emisiju, da malo popričam o njegovom životu koji bi mogao da bude nauk mnogim klincima koji ga vole ovako kakav je danas. Andrija Đogane, dobro večer, Andrija. Baki be free, sam da. Nešto slagao? Nisi, sve si lepo rekao, da, baki be free. Zašto si odbio toliko dugo da popričam? Pa ne znam, ja ne znam, jednostavno kad sam počinio da radim ovaj posao, karijeru svoju 96-7, jednostavno, ne znam, tako smo krenuli, nismo razmišljali da ću sad ja biti ni popularan toliko i da ću šta će biti. Kako? Ušao si u to, neću uprobao. Pa dobro, ja sam se uprobao čisto u pevanje. Nisam ja to krenuo, nisam ja ni školu pevanja imao, nisam neke časove pevanja, jednostavno sam teo da probam. Ta 96. na 7. je, jednostavno su grupe počele da niču, da se stvaraju, da dolaze nove grupe, jedan iz drugog u drugu grupu i tako to. Ja sam uhvatio taj neki zadnji voz 96. na 7. I probao sam. Mislio sam da toga nema ništa. Jer ja sam teo samo čisto da vidim kako to izgleda. Dobro, si stvarao jednu priču o sebi. Da, i onda kad sam krenuo, nisam teo da idem na onu priču ja sam bio ovo, ja sam ono. Taj moj profil mnogi ne znaju. Neki znaju, ali eto... A zašto ne hoće da ga ispričaš večeras? Pa ne znam. Mnogi su od početka moje karijere, novinari su u mediji tražili tu moju neku lošu stranu. Zašto je to loše? Ti ne bi bio danas ovakav da nije bilo toga. Tako je. Znači, tražili su od mene tu neku istinu i tu drugu lošu stranu mog života i ja nisam teo, jednostavno sam, mislim da je ova sada situacija, tada tako osjećam, mislim da je situacija baš u ovoj emisiji i to kod tebe što te znam baš dugo, dugo godina i tada kad si tražio nisam bio spreman. A šta se ako te gledaju neke klinice večeras? Šta misli kako će oni da reaguju? Pa mislim da će dobro da reaguju zato što me znaju. Ja sam kroz moje pojavljivanje na mojim nastupima na televiziji i mislim dosta njih koji me poznaju znaju kakav sam ja. Voliš da se pobiješ, ne? Molim? Da se pobiješ nekad na nastup? Jesam, imao sam incident, dobar. To je ono, baš taj moj život koji je mene ovako malo... Pa te malo, ne možda se ukočiš? Pa da, nisam imao, bio sam kompleks. To sam dobio iz tog vremena kog sam živao ranije. Domova i zatvora. Tako je, da. Kasnije ćemo to, ali imao sam taj kompleks i nije mi bilo sve jedno. Ne možeš da budeš i mangup i da budeš, ne znam, jedno i drugo. Fin i uglađen. Tako je, ja sam ipak estetni umjetnik. To na početku tako bilo. Bio sam kompleks, kažem, i dva, tri klinici, da. Negde, bilo je 800 ljudi u diskoteci, tada je 98. to bilo. Olov na ruke tada je bio hit, sad je hit. I peo sam pesmu na pola pesme, njih trojica pili pivo i na Bini Milano pokazivali onako bezobrazno prstima, kao šta ti kao tu na Bini sad, kao igraš, kako ćeš. Kao ti si mangup. Da, i to mene, i baš tu pokazivali onako prstom, ono kao na mene, kao naš. Bezobrazno onako. I ona pola, kad se završila pesma, ja im priđem i normalno ja njima to vratim. Kažem, evo vam ga svi zajedno, kao šta ko ste vi. I posle, na kraju pesma su ladno ušli na Binu, počeli da me napada, me jure čoče. Ja povučem devojke i igračice, reko idemo tamo, zovem gazo da isplati me. Ovo nema smisla. Ovo više neću da radim, neću pevam ovako, gde su security, obezbeđenje. Znaš, ali ja sam tako to shvatio. Onda sam morao da ih pobedim. Sam. Tako je, ukapirao sam da ili ću da pevam, da je to cena slave, moraš da prilagodiš svakoj sredini i situaciji kada pevaš u nekom manjem mestu ili bilo gde. Ja sam jedno ukapirao. Sad kao došla zvezda, on će tu mene da priča. Tako je, onda sam je morao na jedan dobar način. Kako? Da napravim komunikaciju između publike i mene. Da, jednostavno... A s ovima komunikacija pesnicama, jel? Ne, i sa njima treba. Onda sam počeo da i takvi, dođu krdošije, čelavci ko ja, razumeš, u tom fazonu su. Uzmrdošišani, nemoj da se... Pa dobro. I ja ih zagrlim, a dođite, ja im stavim mikrofon, oni otpevaju dve, tri, onda baki dobar, kao, znaš. Jer mora ta komunikacija, njima je to malo nekako nezgodno, znaš, malo je mjesto, sad sam ja došao to da pevam, ko sam ja. Pazi ovako, ja sam, ti si mi dao, ovo se ne daje svako. Pa dobro, to je moj život. Sad kažem, ti imaš jedan dnevnik koji si počeo da pišeš negde početka 90. godina. Tako je, pisao sam. U stvari 80. i 90. godina. I ovo je, moram ti reći, nam je strašno pogodilo da sam ovo čitao, pošto imam troje dece, ti si ovde jedan obračun sa sobom, ali sve vreme si štiti one koji su ti najviše u stvari učinili da bi ti bio ovako. Si svestan ti toga?
Pa jesam svestan, ali oni su mi bili jedna podrška, oni nisu krivi za to što sam ja sve prošao. Roditelji, jel? Pa nisu ni moji roditelji krivi za to. Ja to shvatam, su bili jako mladi. Ni tato, ni mamu ne mogu da krivim. Mladi su se uzeli. To je tako vreme bilo, verovatno, 14, 15, 16 godina. I zato to nama tako ide. Ali eto više, ja se nisam mlado ženio. Kapirao sam, živim u ovakoj sredini. Rođen sam u Beogradu, živim od 8. godine u Zemunu. Si Zemunac, jel? Zemunac sam, da. Čekaj, je li to nešto baš posebno kad kažeš Zemunac? Nije, nisam ja iz one priče Zemunac, da se vadim na ono, ej, iz onog klana. Muzekonzora. Da, nisam to, nisam te. Ja sam Zemunac, volim Zemun, zašto sam tamo ceo život svoj proveo. Jako sam neko vreme napravio pauze neke gde sam... Dobro, životno pauze. E sad, ja ću sada postaviti nekoliko pitanja, ti mi odgovaraj. Kad si prvi put osjetio da je to stvarno teskoban život, živi u takvoj sredini, vas puno dece, neslaganje među roditeljima, alkohol kod jednog roditelja, nije pravi odnos prema majci koju izuzetno voliš. Znao sam ovdje kad ti je najteže bilo u životu, ti si pisao već punoletan momak, u samici kaže oprosti mi majku. I stalno oprosti majku. Ali doćemo do toga. E sad imamo ovo, ta sećanja tvoja neka prva na taj teskoban život. Pa ja sam kao klinac normalno, početak, kad sam krenuo u školu, jednostavno ja sam imao nekako samim tim da sam dete razvedenih roditelja. A da oni su razvedeni u 10. godini? 10. i 11. pa dobro. Znači, samim tim da sam dete razvedenih roditelja, ja sam već bio prepušten sam na ulici. A da li si i obeležen? Na milost i nemilost. Jesi onda i obeležen u školi? Jesam. To je tako. Znači, kad si ti dete razvedenih roditelja, onda ne ulaziš na razne stvari. Ja sam morao onda da bežim iz škole. Zato što nikome nije. Pa zato što tamo sam, meni roditelji nisu dolazi na roditeljske sastanke, vama tamo. Nimo ko, znači kad sam bio sam sam. Oni nikad nismo vidjeli šta imam za domaćak. Ja trebam da dođem, da li sam došao, da li sam, znači, moj tate je muzičar. On je kafanski čovjek, da, voleo muziku i živo je takvim životom. Jednostavno dolazio pijan kući, nikad nisu bile te svađe. Ja sam to nekako... Ajde sad vrati se u to. Kako dete izgleda kad odnos oca i majka svađa i kad digne ruku na majku? Pa dobro, moj otac se nije on nju zlostavljao ili kako već ljudi pričaju. On je, moja mama to nije trebala da trpi. Jednostavno, on je mlad. Ja sam sada mlad. Zamislite, ja već imam čerkicu. Ja bi sad trebao da idem da pijem, da ne znam, vamo tamo ludujem i da zaborim to. Kući da maltretiraš majku. Tako, idem da maltretiram, se svađam s njom zašto sam pijan, eto, nezadovoljan sa nekim sitnicama i tako to. Svuda ima tih svađa, prepirka i tako to.